Pripremila sam 3 oprane tikvice i prvo što ću raditi, iseći ću krajeve i tikvicu ću iseći na pola. Sada ću svaku tikvicu zaseći sa nožem. Evo ovako, i tako ćemo odraditi sve tikvice. I sada ću posoliti tikvice, ovako trljati i posolit ću ih sa svih strana. I tako ću odraditi sve tikvice. Tikvice ređam u pleh od rerne koji sam obložila papirom za pečenje. Svaku tikvicu ću posuti sa maslinovim uljem. I ovako pripremljene tikvice odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peku 30 minuta. Dok se tikvice peku, pripremit ćemo fil. Prvo ću umutiti 2 jaja. U umućena jaja dodajem 2 supene kašike pavlake, 2 kašičice senfa, usitnit ću u presi 3 čena belog luka, dodat ću malo bibera, malo soli, nemojte preterivati, tikvice smo već solili, malo crvene slatke mlevene paprike, dodat ću 1 supenu kašiku maslinovog ulja, manju vezu sitno seckanog svežeg peršuna i sve ću to promešati i sjediniti. I evo, nakon 30 minuta pečenja, tikvice ću premazati sa filom. I tikvice opet vraćam u rernu na 200 stepeni 10 minuta da se zapeku. I evo, tikvice su gotove i sada ćemo ih poslužiti. I evo, poslužili smo naše tikvice. Sada ćemo iseći da vidimo kako izgledaju. Pogledajte kako su sočne. Sa ovim filom su izuzetno ukusne. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 oprane tikvice. Prvo ću iseći krajeve i zatim ću tikvicu iseći ovako uzdužno na kriške. Evo ovako ove debljine. I tako ćemo iseći sve tikvice. Isečene tikvice poređat ću ovako u činiju, pa ću ih malo posoliti i tako ću redom ređati sve tikvice. I tikvice ću ostaviti da odstoje 15 minuta da puste svoju vodu. Izrendat ću 100 g tvrdog sira na sitnije rende. U činiju dodajem 50 g brašna, 50 g prezli i sve ću to promešati. Tikvice su odstojale i pogledajte koliko su pustile vode. I zatim ću tikvice dodatno prosušiti sa krpom.
i tako ću odraditi sve tikvice. Osušila sam tikvice i zatim ću u činiju uliti 4 jaja. I umutit ću jaja. U umućena jaja dodajem vrlo malo soli, dodat ću bibera pola kašičice, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, pola kašičice suvog organskog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link ispod videa. Pa ću sve ove začine promešati. I na kraju dodajem 100 g rendanog tvrdog sira. I sve ćemo to promešati da se sjedini sa jajima. U tiganj ću sipati ulje da prekrije dno i sačekati da se zagreje. Dok čekamo da se ulje zagreje, pripremit ćemo tikvice za pohovanje. Umačemo prvo u jaja i sir. Ovako. Sa viljuškom malo se pomognete. Onda idemo u brašno i prezno. I zatim opet u jaja i sir. I završavamo u brašno i prezno. I pripremljene tikvice spuštamo na ulje i pržimo po 3 minuta sa obe strane. Tikvice okrećemo na drugu stranu i nastavljamo da pržimo još 3 minuta. I nakon 3 minuta prženja izvadit ću tikvice na tanjir obložen salvetama. I tako ćemo dalje ispržiti sve tikvice. I evo, tikvice su gotove i sada ćemo ih poslužiti. I evo, poslužili smo tikvice. Vidjeli ste kako se veoma lako i brzo pripremaju, a izuzetno su ukusne. Poslužite uz omiljeni umak i salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!